Ja sam došao sa nekoliko konkretnih stvari. Pre svega želim da kažem da smo jutros, pre nego što smo posetili Srebrenicu, na kratko mogli da čujemo od naših domaćina kako se Srebrenica razvija i kako danas Srbi i Bošnjaci zajedno u Srebrenici žive. Pre toga smo posetili Potočare, poklonili se nevinim srebreničkim žrtvama, to ćemo uvek i sa najvećim pijetetom da učinimo, ali ono zbog čega smo na investicionom konferenciji, to je da bismo ulagali u zajedničku budućnost, da bismo slavili život. U skladu sa tim, Vlada Republike Srbije, dakle nisam došao danas da obećavam nešto, Vlada Republike Srbije na jutros održanoj sednici u Beogradu donela je odluku da izdvoji 10 miliona maraka, 5 miliona evra, koje su odmah... koje su odmah na raspolaganju na sledeći način Srebrenici, dakle 2 miliona evra ili 4 miliona maraka prebacit ćemo direktno na račun opštine Srebrenice i oni koji poznaju način rada Vlade Republike Srbije znaju da ono što mi kažemo da to odmah ispunimo, dakle koliko u ponedeljak, poštovani Ćamile, imat ćete, ja mislim, ne malu, to je za nas veliki novac, pošto, znate, oni koji daju novac, a Srbija nije danas jednostavno izdvojiti takav novac, ali naši ljudi su štedeli, postigli smo dobre rezultate u 2015. godini, imat ćete na vašem računu taj novac u ponedeljak, a zajednički sa vama, sa Republikom Srpskom, sa Bosnom i Hercegovinom želimo da oformimo tim koji će da radi na objektima naše kompanije, naše, vaše lokalne kompanije, da rade projekte u visini od 3 miliona evra, odnosno 6 miliona maraka, i taj novac je spreman odmah. Dakle, mi smo odluku doneli, projekte koje imate, želite li da uložimo u sve škole, domove zdravlje, imate 10 osnovnih škola, imate jednu srednju školu, imamo puteve koje smo videli u koje mora mnogo novca da se uloži. Za šta god kažete, mi smo spremni istog sekunda i taj novac vam stoji na raspolaganju. Dakle, kod nas nema čekanja, kod nas taj novac odmah stoji, odmah ćete ga imati na raspolaganju i svi Srebreničani, bez obzira da li je reč o Bošnjacima ili o Srbima, moći će da računaju sasvim sigurno i na mnogo više posla i nema nikakve sumnje na bolji život, jer to je veliki novac za jednu malu opštinu. Ja sam uveren da ćete vi naći najbolji način kako da taj novac potrošite, kako da ga uložite u budućnost. Na našu podršku uvek možete da računate. Ovde sa nama su privrednici iz Srbije, 10 kompanija je došlo, došle su i najznačajnije naše kompanije, naši građevinski giganti od Energoprojekta, ali su došli i mali proizvođači kao što su predstavnici Mlekare Spasojević, zainteresovani da ulažu u ove prostore, zainteresovani da rade ovde i ja verujem da će i oni pronaći svoje interese i da ćete vi imati vaš interes da napravite zajednički dobre rezultate. Republika Srbija gleda u budućnost, ako smem na ovakav način da kažem i na ovom mestu, mi Srbi želimo najbolje odnose sa Bošnjacima, želimo da gradimo zajedničku budućnost, želimo da narednih 100 godina provedemo u miru, želimo da svima bude bolje, da živimo bolje, a ovo je samo naš mali doprinos toj i takvoj zajedničkoj budućnosti. Uveren da će imati uvek mnogo više razloga za radost, za sreću i za život i da ćemo mnogo više misliti na to, a da nikada nećemo zaboraviti i da ćemo uvek umeti da osudimo sve ono što je u prošlosti bilo loše. Još jedan put hvala vam, poštovani gospodine Durakoviću, na gostoprimstvu. Hvala svim Srebreničanima na gostoprimstvu. Ono malo što smo mogli da uradimo, Srbija je uradila iskreno, istinski, punog srca i mi želimo dobre, prijateljske
i bratske odnose sa Srebrenicom, kao što to Srbi žele sa Bošnjacima.